Pozdrav svima, moje ime je Vukašin Tomčić, ja sam trener u Capital Fitness centru, a ovo je još jedna ideja kod kuće. Današnji trening, u odnosu na prethodni, bit će malo jačeg intenziteta. Recimo neka varijanta conditioninga, naravno u kućnoj varijanti. Zagrijat ćemo se za početak, na isti potpuno način kao i prošli put. Duboki čočanj, gurnemo, raširimo, ispravimo se, isprsimo se. Zadržimo malo u ovom položaju, guramo laktovima kolena napolje. Dlan dole, 5 do 10 ponavljanja odradimo jednom rukom, 5 do 10 ponavljanja odradimo drugom rukom. Nakon toga hvatimo za prste, kukovi idu gore dole. Pet do 10 ponavljanja. Kompleks koji smo radili i prošli put odradit ćemo i danas, da utvrdimo znanje. Kroz pretlon prošetamo, noga ide napolje, laka dole, otvorimo gore, ruka ide na spoljašnju stranu, zategnemo nogu, kroz balans podignemo nogu gore, zategnemo i izvučemo vagu. Nakon toga druga. Prošetamo, noga napolje, laka dole, otvorimo gore, ruka napolje, zategnemo, izvučemo, zadržimo malo, zategnemo sve i izvučemo u vagu. Odradimo 4-5 ponavljanja ovako. Što se tiče današnjih vežbice, znači ćemo da radimo trening na vreme. Intervalni trening u pitanju. Vežbe su sljedeće. Prva vežba je čučanj. Vodi računa o širini, nemoj preusko, nemoj preširoko. Nađi širinu. Širina stopala da bude kako baš vama odgovara. Vodi računa tome da se spustiš barem do 90 stepeni ili do kraja, ukoliko je to izvodljivo. Spusti se koliko možeš. Vežba broj 2. Nešto slično poput onoga malo pre na zagrevanju. Ja tu vežbu zovem zgrčka. Prošetamo na rukama, zastanemo u plenku, vratimo se, ispravimo se. Naprednija opcija je da prošetamo na rukama, spustimo se kroz klek, vratimo se gore, ispravimo se. I treća opcija bi bila kroz klek, vratimo se, skok gore. Vežba broj 3, hip bridge, podizanje kukova. Legnemo na leđa, savijemo noge, glava je na podu, ruke su pored tela. Podižemo kukove i spuštamo. Dok podižemo kukove, vodimo računa da pokret koji radimo pravimo kroz kukove, ne izvlačeći se kroz gornji deo tela. Petom upiremo u pod, kroz pete do kuka pravimo silu za taj kuk. Odatle stiskamo zadnjicu, stiskamo stomak jako. Vežba broj 4, ležnjaci. Mi ćemo danas da radimo naizmenično. Pojesti ćemo potrbuške. Podizat ćemo suprotnu ruku nogu. Vodit ćemo računa da opet pokret radimo u nogama iz kuka, ne iz kolena. Vežba broj 5, mountain climbers. U plenku smo. Iz ovog položaja bacit ćemo kolena. Jedno po jedno. To je lakša opcija. Teža opcija će biti da ubrzamo. I vežba broj 6, jumping jacks. Iz petnog stava
raširimo i ruke i noge u isto vrijeme. Ovako, što se tiče intervala, ja ću vam predložiti sljedeće. Prve 2 serije da odradite kroz interval 30 sekundi rada, 15 sekundi pauze. Nakon toga da pojačamo 40 sekundi rada, ali ćemo pojačati i pauzu na 20 sekundi. 5. serija ćemo da smanjimo. Za one koji budu mogli, oni će ubrzati, pojačati tempo. Interval će biti 20 sekundi, 10 sekundi pauze. Vodimo računa naravno o pravilnom izvođenju vežbi. Nećemo da brzamo, radimo tempom koji nama odgovara, nećemo se juriti ni sa kim. Što se tiče pauza između serija, neka budu dovoljne, toliko da možemo da recimo ponovo počnemo da pričamo sa nekim, da nam to bude neko merilo. Čim dođemo do daha, da možemo da krenemo već sljedeću seriju, znači da ne odugovlačimo. Ja ću vas pozdraviti sada, pa ćemo da se vidimo sljedeće nedelje.